Ćao svima, ovo je novi izazov. Wow, devojke su bacile bombe u sobe. Šta se tamo pojavilo? Oho, dve sjajne kućice za lutke. Jedna sa Barti Hubabubom, a druga sa čokoladnom braclutkom. Kako sjajno! Hajde da što pre počnemo da ukrašavamo kućice. Moja Barbie je već donela savršenu farbu za našu kuću. Odlično! To je baš ono što treba. Čak i po gustini kao žvaka, ne samo po boji. A šta ako probam? Pa to je stvarno žvaka. Da, hajde da što pre sipamo svu žvaku na kuću. Jao, pogledajte kako lepo curi. Neverovatno. Jako mi se sviđa. Da. Divno. A sada uzimam Hubabubu. Otvaram. I otkidam male komadiće. Tako je. Zalepit ću ih na kuću. Gledajte, ispale su prave pločice. Moja Barbie mi je čak i pomogla. Wow, baš dobro. Ali naša kuća će biti čokoladna. To je još bolje. Šta je bilo, brat? Wow, pa to su Kit Kat bombone. Sjajna ideja. Hajde da ih otopimo. Koristit ću fen za to. Odlično radi. Da. Hajde. Ups, moja lutka. Odletele. Leslie! Upropastila si moju kuću. Tvoja lutka se zalepila ovde. Uzmi je. Ups, to se desilo slučajno stvarno. Moja jadna lutka. Tvoja kosa je uništena. Dobro, gde sam stala? Tačno, treba otopiti bombone. Odlično, sad imam farbu od čokolade. Moram da je probam, ne mogu da odolim. Da, to je tako ukusno. Ups, moja braclutka je protiv toga da jedem farbu. Dobro, odmah počinjem sa farbanjem. Znate šta? Biće brže ako jednostavno sve sipam na kuću. Da, uspelo je. Naša kuća izgleda tako primamljivo. Pogledajte. Cool. Šta je bilo, brat? Izgledaš zabrinuto. Shvatila sam. Želiš da zalepim čokoladne pločice na krov? Dobro, hajde, uradit ću to. U pravu si, tako je lepše. Wow, Rose, tebi je ceo krov u žvaki. Kako je to lepo. Da, baš tako, Leslie. Moja Barbie i ja smo se baš potrudile. Naduvat ću još jedan balončić. A sad ga treba zalediti. Odlično, uspelo je. Sada ovim balončićima mogu ukrasiti kuću. Dobro, a mi ćemo na krovu kuće imati fontanu. I to ne bilo kakvu, nego čokoladnu. Da. Ona će direktno sa krova da teče u bazen. Tako je. Pogledaj ovamo, Rose. Fontana radi. I bela čokolada već teče u bazen. To je tako moćno. Ni ja ne bih odbila da imam kuću sa bazenom. Neverovatno. To je stvarno dobra ideja. I šta ćeš reći na to? A ja imam ceo aparat sa žvakama, jel ti jasno? Smislila sam da ga stavim na krov. A tu će biti tobogan za žvake. I bazen može da se napuni žvakama. Hajde da probamo. Ovo radi. Da, uspelo je. Bazen se puni. A sad mi treba tobogan za moju lutku. Da, i ja sam našla savršen čokoladni tobogan. Stavit ću ga ovde. Uspelo je. Sad naše lutke imaju bazene. Hajde, isprobajte ih. Gledaj, sviđa im se.
Baš mi je drago. Hajde da nastavimo sa ukrašavanjem kućica. To je jako zanimljivo. Da, slažem se. Baci kocku. Donela sam stvari da opremim prvi sprat kuće. Imamo te gomilu različitih aparata. Ovo će biti prava igraonica sa žvakama. Moja lutka obožava žvake i da igra igrice. Leslie, šta to sebi dozvoljavaš, jeli? I ja hoću žvaku. Daj mi da se poigram. Wow, osvojila sam par komoda. Ukusno, hoću još. Leslie! Odlazi kod sebe, smetaš mi. Moraš sama da opremiš prvi sprat svoje kuće. Ona uopšte ne želi da ode. Šta da smisli? Znam! Imam blaster sa žvakama. Sad ću je upucati, eto ti. Uspela? Jao, pazi malo, to boli. O, brat, šta je bilo? A? Kolač? Da, hajde da ga bacimo u Rose. Neka zna kako je to kad neko puca u tebe hranom. Promašila sam, ali zapamtit ćeš to. Hvala, brat, na pomoći. Šta želiš? A? Ringišpil? O, dobro, odmah ću ga napraviti za tebe. Treba samo da uzmem crtež konja. Zatim ću staviti slamku i obojiti crtež čokoladom. A kad se čokolada stegne, dobit ćemo čokoladnu figuricu konjića. Zatim dodajem detalje i eto, naš ringišpil je spreman. Kako super. Sada moj brat ima svoj vašar kod kuće. Hajde da ti uključim ringišpil. Radi li? Da, kako sjajno. Hajde da pojačamo brzinu. Wow, kako brzo. Tako je još zabavnije, zar ne? Pojačat ću još, hajde. Mada ne, hajde da uključimo na maksimum. Ups, izgleda da sam malo preterala. Jao, izgleda da moja lutka već vrišti, a ne sme se. Moram brzo da smanjim. Nadam se da se neće naljutiti. Obožavam mehuriće od sapunice. Tako su cool. Ukrasit ću njima sobu na drugom spratu. Savršeno. A sad ću ovdje staviti kadu. I napunit ću je vunom. Da, cool. Zatim stavljam WC šolju i veš mašinu sa praškom. I trebalo bi da operem prljav veš. Aha, sipam prašak. I gledajte, dobili smo savršen roza mantil. Sad je sve spremno da se moja lutka okupa. O, kako je to lijepo. Uživaj, draga. Šta? Nije loše. A ja ću sada napraviti sjajnu dnevnu sobu. Gledaj. A zidovi u sobi će biti od bele čokolade. O, kako to sjajno izgleda. A sada uzimam poki štapiće i polovinu čokoladnog jeta. Zalepit ću par štapića na jaje. I gledajte. Dobili smo čokoladnu fotelju. Zar to nije super? Unutra ću staviti marshmallow. I to je to. Na ovim čokoladnim foteljama će sedeti moja lutka. A tu će biti storčić za čajanku. A hoću još da stavim čokoladni klavir. Ali prvo ću ga napuniti bombonama i dodati poklopac. Super! Poređat ću diske. Potrebne su i bele i crne. Odlično! Moja lutka neverovatno svira. Sada ću vam pokazati. O, kako lepo! Savršeno si odsvirala. Bravo! Jao, moja lutka je tako umorna.
što pre napraviti spavaću sobu? Da, sad ću napraviti savršen krevet od žvake. Tako je. I neću zaboraviti metan od čebe. Uz glavlje, jastuci, odlično. Tu ću staviti sto, ovdje okačiti plakate. A ovdje će biti ormar. Spavaća soba za moju Barbie je spremna. Leslie, a šta je kod tebe? Trebaju mi čokoladne Lego kocke. Sad ću sastaviti krevet od Lego. Da, ispada odlično. Stavit ću ga u sobu, a zatim dodati lampu, komodu, stočić i stolicu. O, kako lepo je spalo. Moja lutka je oduševljena. Devojke, vaše kuće su tako prelepe. Teško je skinuti pogled sa njih. A čija kuća je bolja? Neka odluče gledaoci u komentarima. Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa. A Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je malutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom. A krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. O, gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi. A dole čeka bazen sa lopticama. O, to je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila. Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susam direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. To nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na dva dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. O, brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mia, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati. Biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. A dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će staviti police za namirnice. A tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošli vek. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. A bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te.
Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu. Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sad imam vrata, ali u obliku pokrita. Da, savršeno su se uklopili ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. O ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? Hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će stajati konzola. Na zidove ću okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je lep burger. Prijetno! Odlično! Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Ja, ona me ne čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. Da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike sosove, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspjeli smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! Šta bih htjela da jedem? Da,
Odlično! A želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će brat pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na dve polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo? Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim, gnječim upire. Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. Da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. Ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima.